ništa, idemo leksikon, top 5 filmova. Šajm se, neće vidjeti tajmer. Ja se sećam da si ti meni, izvinjam se reži, da si ti meni na fakultetu još dok smo mi studirali bukvalno rekao top 5 filmova i sećam se da si mi rekao doslovno to, naravno, Mad Max Road Warrior, to je sad vrlo očigledno. Rekao si mi Koktel sa Tom Cruiseom. Dobro, da ti je bio. to sam se malo zezao. Da li meteorolo je lik ili stvarno našao nešto u ome što mu... Ali generalno to je zanimljiv film. Ljudi ga jako podcenjuju i onda nervira me kad je neki film toliko podcenjeno, zapravo jedan zabavan film. Giga vozi žene na more, to si mi rekao. Giga vodi žene u Solun. Da. Top 5 omiljenih filmova ili top 10, uvek zaboraviš neki i kažeš, što nisam stavio ovaj, znaš, i uvek je to tako. Pre bi recimo spomenuo reditelje koji su najviše uticali. Naravno, jedan od mojih omiljenih reditelja, Walter Hill, definitivno. Pored njega, naravno, tu su Brian De Palma, tu je Sam Peckinpah, Friedkin, Carpenter, Milius, pa dobro, Scorsese, naravno, jako podcenjen reditelj. Jedan od mojih omiljenih je John Dahl, koji je 90-ih radio i ima 3 fenomenalna filma. Kill Me Again, Red Rock West i Last Seduction. Filmogram podcast.